dinamika koja je predviđena od strane preduzeća za puteve Beograd, koje je izvođač tih radova na mostu, jeste ta da najpre se pusti jutarnji špic ka Beogradu, dakle da svi učenici, đaci i oni koji rade u Beogradu stignu na vreme do posla. Nakon toga u 8 časova ujutro oni kreću da rade sa mašinom koja se zove Virgin, koja će znači skinuti sloj asfalta kompletan na Kolubarskom mostu. Nakon toga će krenuti na izmenično puštanje saobraćaja u oba pravca. Dakle, možemo da očekujemo velike gužve, ali smo napravili takvu dinamiku da već negde od podneva krenu da stižu kamioni sa asfaltom i mašine koje će taj asfalt ugraditi i planiramo da ceo posao završimo za jedan dan. Dakle, ono što je najvažnije jeste to da se spreme građani Obrenovca, da će gužve u oba pravca i iz pravca Beograda ka Obrenovcu ka Kolubarskom mostu i iz pravca Obrenovca ka Beogradu saobraćaj se odvijati otežano, dakle biće zastoja zbog tih radova i to je jedini način da izvedemo ovo pre snegova i zime, dakle da rešimo taj asfalt koji je zaista bio u nezgodnom stanju. Stvorile su se rupe na kolovozu i pretilo je, dakle, predstavlja pretnju po bezbednosti u saobraćaju, posebno zato što je tamo i klizavo i imali smo prethodnih godina neke neželjene slučajeve na toj deonici. Dakle, praktično će saobraćaj biti u potpunosti zatvoren samo nekoliko sati dok ne bude sklonjen taj prvi sloj asfalta, tako? Biće najizmenično puštanje automobila u tom periodu, da. Je li preporuka možda da građani idu preko Surčina? Preporuka je svakako da isplaniraju svoje vreme, da krenu ranije, da krenu na vreme, da računaju da će minimum nekih pola sata dok traju radovi čekati na toj deonici, na taj način isplaniraju svoje vreme kako bi stigli i na posao popodne ko radi drugu smenu i u školu. Ono što je najvažnije, sve će biti završeno za jedan dan. Sve za jedan dan.